odmah na početku videa da vam kažem, sud je doneo odluku. Šta treba? Šta hoćeš? Jeli? Jel to lepo? Ali uvek kad snimam video ti dođeš. Pa stvarno nema smisla. Gde ćeš? Kako si luda. Luda. Dobroveče i dobrodošli u novi video. To jest vama dobro jutro, nama dobroveče. Za sve vas koji nas pratite, odmah, verovatno na prvoj ovoj rečenici znaćete o čemu se radi. Za vas koji možda niste, koji nas pratite, ali niste baš upućeni, imamo putovanje, avanturu koja se zove kupovina kuće u kojoj imaju stanari. I svi, otprilike koji malo znaju o Kanadi, znaju da su stanari jako zaštićeni i da ih je jako teško izbaciti, što se tako kaže, iz kuće. Ali u našem slučaju i to smo rešili. Tada! Mi smo već i o ovome pričali na nekom od prošlih live-ova. Sad ko je bio tu pa je video u toku live-a ili kasnije, a možda neki od vas i nisu videli, ne videli nego čuli, mi smo pričali o tome da je sud doneo odluku da se stanari isele. Ako ste se tek uključili u ovu našu priču, avanturu, možete pogledati par prethodnih videa i naše video o potrazi za kućom, za kupovinom kuće, tako da malo se vratite unazad i onda će vam verovatno ovaj video biti možda jasniji. Ovo što snimamo, krenula je tako priča i onda smo nastavili da snimamo. Verujte mi da sam ja sama sebi dosadna i ne dosadna, ali ono kao opterećujuće, ja mogu misliti kako i vama. Ali vidim da se vide i gledaju, iako ja sedim ovako i pričam. Čim sam ja na krevetu i sedim, to je neka ozbiljna priča sigurno. Vidim da volite da pogledate i da nekog zanima. Ima i puno komentara, pa rekao, ajde, ja mislim da je ovo posljednje promjena koja će biti, pa rekao čisto da vas obavestim. Pre neki dan, možda ima čak i nedelju dana, nas je advokat naš ili ti solicitor ili kako god da se to ovdje zove, koji je samo za kupovine kuće, obavestio da je sud doneo odluku i da su stanari dobili posljednji datum za iseljenje da bude 30. april. Kad smo bili na suđenju, ja vam nisam prenijela te neke detalje, rekla sam da ne smijem mnogo da vam kažem o tome o čemu se radilo, jer ne smijem zakonski da kažem, zaklela sam se ono što kažu da neću da kažem, ali smijem da kažem da je to bio njihov zahtev da se isele kraj aprila, početak maja. Tako da je znači njima datum za iseljenje 30. april, a closing date ili ti ključ u ruke nama je 14. maj. Trebalo je 15. a onda je 14. Ne znam zašto su pomerili, vjerojatno je petak. 15. je možda subota. Nisam ni gledala kalendar, baš ću da pogledam. Evo, ili vi pogledajte sve jedno. Ali ne znam zašto su pomerili za taj jedan dan. Čisto da se to osigura da oni nisu u kući više. I to je konačna odluka, znači nema tu više ni žalbe, ni ničega više na tu, što se kaže, da kažemo presudu, malo grubo zvuči, ali kad je već sud bio uključen, znači onda je i presuda. To je to, nema tu šta, kada se prođe 30. april, 1. maj recimo, oni se računaju kao da su trespass, to jest da ne smiju da budu u tom objektu, to jest u kući i na tom zemljištu, da tako kažem, imanju ili kako god hoćete, stade mi mozak u sekundi dok se isprebacujem sa engleskog na srpski. Ali razumete šta hoću da kažem. Tako da smo mi za svaki slučaj dali još tih 14 dana, u stvari po savetu advokata je bilo, ajde neka bude još tih 14 dana. Zašto su oni zahtevali da, ovo smem da kažem, malo sam se u glavi računala i da li smem uopšte da kažem, ovo smem ovo da kažem, oni su zahtevali da to bude toplije vreme iz razloga kog. Ovo smo mi bili, znači nismo obavešteni naknadno o ovome, znali smo ovaj razlog zašto njima treba toplo vreme. Naime, ti ljudi su u toj kući 17 godina, oni su se, da kažemo, odomaćili, sve to stoji, oni su uredili dvorište kako njima odgovara, pa imaju neki bazen tamo iznad zemlje, onaj montažni, pa su na njega napravili taj neki dek, to je da se penješ pa da ulaziš u bazen, pa imaju onda svoj gazibo, kao mi što imamo pa imaju i onda svoj roštilj, imaju neki mesto gde se pali vatra.
i ne znam šta još sve imaju. Stavili su deo ograde, ali ne između komšija, ono gde se graničiš sa komšijama, ne tu, nego jedan samo deo ograde gde se ulazi u to zadnje dvorište. U našem ovde, u našoj kući mi tu ogradu ni nemamo. Znači to zadnje dvorište nam je otvoreno, može i da se uđe ko hoće. To je znači njihova ograda. Neku šupu su stavili, ja ne mogu da se setim koja je to šupa. Znam da ima velika garaža za, ajde da kažem, 2 auta, ali mislim da je i veća. Oni spominju neku šupu koju ja ne mogu da se setim, jer tamo sam bila 3 puta, ali stvarno ne mogu da se setim gde je i kako izgleda. Tako da je njihov zahtev bio da bude to toplije vreme, da se zemlja malo odmrzne, što se kaže, da prođe zima i sneg, da bi oni sve to mogli da odnesu. Mi smo upućeni, mi smo dobili, kada smo išli da gledamo kuću, onda ti oni kažu šta ulazi u kuću, šta ne ulazi. Znači u ovom slučaju oni će da nose bazen, ogradu, kako god. To su me isto i na sudu pitali, ja sam rekla naravno njihova je neka nose. Bazen, ograda, šupa, gazibo, taj dek drveni, to su kao stepenice sa nekim prostorom za sedenje i šta već. Kamenje, neko kamenje, ne znam tačno o kom se kamenju radi. Roštilj, ja mislim da sam sve navela što se tiče tog zadnjeg dvorišta. To za vatru, ajde, to je metalni deo, pa to može da se odnese. Tako da je to, eto, zbog toga bio njihov zahtev, sudija je to uslišio i eto, dao mi je recimo, kad je bio sud 3. februara, znači februar, mart i april, 3 meseca da se isele. Drago mi je jako da je, jako brzo smo dobili odgovor. Znači, ako to je bilo prošle nedelje, danas je, pa za 10 dana recimo da je sudija doneo odluku, rekao je da će biti do mesec dana, ali jako brzo je doneo odluku. Tako da i to mi je drago. Što se tiče unutra kuće, opet kažem, pošto su to oni tamo 17 godina i to je sve išlo između tih vlasnika kuće i njih, ne znam kako, na dogovor, na šta god. U kući je njihovo šporet, mašina za suđe, frižder, mašina za veš, za sušenje. Ne znam šta još imaju, da li je onaj njihov, kako se zove onaj, napa, aspirator ili kako god onaj što izlači. Ne znam i da li je to njihovo, uglavnom sve je njihovo. Pretpostavljam da je to godinama crkavalo i da su se oni dogovarali sa vlasnicima kuće da će oni da uzmu, pa kad se budu selili jedan dan da nose sa njima. Ja to sve poštujem, kažem, kada smo išli gledamo tu kuću, dobili smo spisak svega šta je njihovo i šta će oni da nose, šta bi nosili. Da li će oni to da nose stvarno? Za kućne aparate pretpostavljam da hoće, što se tiče, ajde, i bazen razmontirat će i to, ali tu ogradu i tu šupu ja nemam ništa protiv, neka nosi, njihovo je, naravno, oni su platili, neka nose, ali gde ćeš da je nosiš, ne znam. Tako da mi je malo zabavno, to još nisam čula, eto, ne znam, pisat ćete mi vi, dosta vas ima koji se bavi time ili koji ste podstanari ili kako već. Stvarno razumem sve da nose i šporet i frižder i mašine, ali baš ogradu da nose to nisam. I kamenje to nisam još čula, ali dobro. Pretpostavljam da je to bila možda neka njihova taktika da mi odustanemo ili kao da kažemo kako ćemo sad bez ograde. Mi svakako nismo odustali, upoznati smo bili s tim na početku samog procesa, tako da saglasni smo sa tim da oni uzmu svoje, što i jeste njihovo. Stvarno nemam ništa protiv, ni u kom smislu. I onda smo mi, pošto ta situacija, eto tako se rasteže, kad smo mi već dali ponudu u novembru, jer tako više se gubim, počela sam se gubim sa datumima, mislim da je bio 15. novembar, 17. ili tako nešto, 16. nebitno, u novembru. Sve je to tako, u stvari tada je prihvaćena ponuda i tada je krenula cela ova priča, znači decembar, januar, februar, mart, april, maj, to je 6 meseci, gde mi kao stojimo u mestu i eto, mislim, borimo se, ne borimo se, ali smo u mestu i čekamo, znači, i opet što sam govorila da pare stoje, na njih ide kamata, onda smo mi pokušali da pregovaramo sa njima i da bar tražimo kao kompenzaciju, znak dobre volje ili kako već, pošto smo mi eto bili izdržljivi, strpljivi kroz taj ceo proces, jer da nismo mi bili uporni kao i vlasnik kuće sadašnji, verovatno bi mi odustali i stanari bi ostali još da žive tu i to bi se provlačilo ko znaš koliko dugo.
Tako da smo mi tražili u vidu te neke kompenzacije, dobre volje i kako god hoćete da nazovete, da oni nama obezbede kuću sa tim kućnim aparatima. Uglavnom ovde ide, pa i da kažem u 70% slučajeva je i kad se useljavate privatno da živite ili kad kupujete kuću, uglavnom sa kućom ostaju svi ti aparati ili bela tehnika ili kako god da se zove. I kad smo već kod toga, ako neko zna zašto mi uopšte zovemo to bela tehnika. Frižider, mašina, šporet, veš mašina i ovo prvo je bila za suđe ili tako nešto. Eto, sad mi je nešto palo na pamet. Tako da smo tražili to da nam obezbede, a onda su oni nama odgovorili da bi bolje bilo da mi njima kažemo u kojoj je to cifri, tako da smo mi dali isto neku cifru. Nismo preterivali, stvarno sam izračunala, verujte mi, najjeftinije ono čisto da ima da se kupi. I meni sam uzela najjeftiniju mašinu za suđe i stanarima dole jeftiniji šporet sam uzela stvarno. Znate i sami tu priču kad smo naručili. Tako da sam to otprilike prošla kroz cene i stvarno najjeftinije izvadila, izračunala. Dali smo ponudu i oni su prihvatili. Tako da eto, lepo sa njihove strane što nagrađuju naš trud i strpljenje. Mislim, ne trud, nego strpljenje da se borimo sa njima kroz taj proces da kuća bude prazna. I pristali su na to, tako da smo dobili sad. I sad ja ne znam da li će to uticati, da li će cena kuće biti manja ili će oni nama taj novac dati ili vratiti od onog našeg depozita od 20.000, ne znam, tako da glavnom eto, bar za start imamo bar nešto, zato što morat će malo da se ulože u tu kuću i da se bar nešto sitno završi po sećanju, ali svakako mi imamo pravo još na 2 posete kući, da posetimo tu kuću pre nego što uđemo u nju, tako da eto vidjet ćemo šta smo i na čemu smo. Inače, još šta je zanimljiva stvar koju hoću da vam kažem i nisam i ni ja znala do sada. Ti stanari su recimo kupovali svoje garnišle za zavese. Ne znam u kakvom je stanju bila kuća kad su oni uselili pre 17 godina. Znači svoje garnišle pa su menjali valjda kvake, lustere i ne znam ja šta sve. I rekli su da će to sve da skinu. I opet kažem, njihovo je, razumem sve. Razumem da skinu luster, ali ja da sam i negde bila, a da skidam garnišle, ajde da su neke skupe pa i ajde. Ali kvake da skidam, to bi mi stvarno bilo, ne znam, eto iskreno ne znam. Možda njihov taj rastanak nije u lepom maniru sadašnjeg vlasnika kuće i tih stanara, ali opet 17 godina si tu po minimalno i više, ma kako je minimalno, ispod svake, u pola i manje od pola cene. To je fun fact i onda ja kažem onoj našoj agentici za nekretnine, ja kažem pa stvarno ućemo u kuću, ima da bude stvarno prazna, zidovi goli i ko zna šta. Ona je rekla to vas ne zanima. Znači kada idete da gledate kuću kao mi kad smo išli da gledamo, predočeno vam je šta ne ulazi u kuću. Znači ne ulazi sva ta bela tehnika koju sam rekla. Lusteri nisu bili spominjani, garnišle, kvake. Znači ako ste išli u kuću i vidjeli kuću sa kvakama, sa garnišlama, sa lusterima, takvu kuću ćete i da dobijete. Možda neće biti identične kvake i lusteri, ali će biti približno ili će imati. Tako da oko toga ne treba da se brinemo. I brinulo me još, ja kažem, šta sad, oni su ljuti verovatno što moraju da napuste zbog cele te priče. Šta ćemo ako naprave nekih sad haos u kući, jel ovde zid, ti možeš, sad ja udarim čekićem i probijem ga. Jel tako? Ako, kaže ona, ne, svakako kada uđete u kuću, kada dobijete ključ u ruke, odmah ćete prijaviti sve što nije kako je bilo kada ste gledali. Morat će to da vlasnik sadašnji da to napravi da bude kako treba i da može da se živi unutra, jel? Jer kuće, da smo mi ušli u kuću i da ona nema ništa i da je neki zid probijen pa nije završen, znači ti kupuješ, tako si vidio kuću i pristao si na nju. Znači kupuješ je. Tako da eto, to je ono najnovije nešto, ja se nadam i da će da bude poslednje i da eto, neću da smaram ni vas, niti da u smislu smaram, ne da smaram, nego se nadam da neće iskočiti ništa nepredviđeno. I da će sljedeći video što se tiče ove teme biti iz nove kuće ili možda ispred nove kuće,
da vam se javimo i da onda polako se i vi i mi upoznajemo sa kućom i sa onime što smo kupili i da istražujemo zajedno. Tako da, drugari, ostanite dobro i nadam se da će nam sad neke nove i lepše teme nadolaziti, da smo sa ovom završili do 14. 15. maja i da će sve poprimiti onako lepši ton i da će ishod biti kakav se nadamo mi, a i vi sa nama. Neki ste, ja kažem, i dalje protiv, mi ste, ali ne protiv da ste ljubomorni ili nešto, nego iz najbolje namere mislite da nije vreme, ali eto, vidjet ćemo. Nama je trenutno danas bilo 8 stepeni i jako je toplo. Juče ujutru je 3 stepena bilo i ja sam na posao išla oko 7:15, izlazim iz kuće i ptice pevaju. Neverovatno. Ja kažem, ne mogu da verujem kako na 3 stepena i baš je lep dan bio, baš onako lepo. Evo i danas nam je lep dan bio, tako da nadamo se lepšem vremenu, ali znam da će biti bar još jedan sneg sigurno do proleća, a i mislim i u aprilu što padne i otopi se, da nas i on čeka. Tako da ostajte dobro i do nekih novih, lepših i zanimljivijih avantura. Vidimo se. Ćao. Kaži ćao. Kaži. Sram te bilo. Znam da sam te povela, ali ne možeš sada da mi se češeš u video. Znam. Možeš da siđeš dole, nije lepo. Pa nije kulturno. Ja ću ovako da ti počešem.